Dok je sinoć išao show uživo, nismo mogli da pretpostavimo da se samo haos dešavao van kamera i da su se, kažu, neki lomili stvari i da je jedna osoba nije mogla da se obuzda. Iako je najavljeno da će ući 60 novih učesnika, do toga nije došlo jer je 59 sinoć kročilo na imanje u Šimanovcima, a jedna osoba nije ušla. Riječ je o Nataliji Ščekić, ona je prva izbačena iz realitija Zadruga, a svi se odmah pitaju šta je zapravo i razlog. Ona se oglasila na društvenoj mreži Instagram i otkrila: "Zbog mog zdravstvenog stanja se trenutno nećemo družiti u Zadruzi, jako sam iscrpljena i pod velikim sam stresom. Podrška za zadrugare. Čula sam da je napravila veliki problem, da je razbila sobu, dobila napad panike, da je sa razlogom diskvalifikovana." Govorila je Sandra Rešić o Nataliji. Da li će produkcija dati drugu šansu, ostaje da se vidi.